Život me voli. U mom svetu sve je dobro. Sve se događa za moje najveće dobro. Ova situacija imaće dobar ishod. Ja sam siguran ili sigurna. To je samo misao, a misli se mogu menjati. Tačka snage uvek je u sadašnjem trenutku. Svaka naša misao stvara našu budućnost. Ja sam u procesu pozitivne promene. Osjećam se prijatno dok se gledam u ogledalu i izgovaram: volim te, stvarno te volim. Sigurno je pogledati u sebe. Opraštam sebi i oslobađam se. Kada životu kažem da, i život meni kaže da. Nadilazim tuđe strahove i ograničenja. Imam božansko vođstvo i zaštitu u svakom trenutku. Uzimam svoju moć i prelazim svoje granice. Verujem u životni tok. Duboko me ispunjava sve što radim. Svi smo mi porodica, a planeta je naš dom. Kada opraštam sebi, lakše praštam i drugima. Spremna sam ili spreman sam otpustiti. Duboko u srži moga bića nalazi se izvor ljubavi. Prosperiram gdje god se okrenem. Otvorena sam ili otvoren sam za čuda u svom životu. Sve što treba da znam otkriće mi se u pravom trenutku. Ja sam voljena ili voljen. Ja sam mirna ili miran. Moje zdrave misli pomažu da stvorim zdravo telo. Život me podržava na svaki mogući način. Moj dan započinje i završava sa zahvalnošću. Poruke svog tela slušam sa ljubavlju. Prošlost se završila. Samo dobro može doći u mom smjeru. Ja sam prekrasna ili prekrasan i svi me vole. Svako sa kim se danas susretnem imat će samo najbolje namere za mene. Ja radim sa divnim ljudima i za njih. Volim svoj posao. Najbrži put do zdravlja je ispuniti lepim mislima. Ja sam zdrava
potpuna i cela, ili ja sam zdrav, potpun i ceo. Moje telo je moj dom. Deo svog vremena odvajam kako bih pomogla ili pomogao drugima. To je dobro za moje zdravlje. Ljubav me pozdravlja gde god da se nađem. Zdravlje je prirodno stanje mog tela. Ja sam savršeno zdrava ili zdrav. Ništa me ne boli i usklađena sam sa životom ili usklađen. Veoma sam zahvalna ili zahvalan za svu ljubav u životu. Vidim je svuda. Znam da me zastareli i ograničavajući obrasci više ne određuju. Otpuštam ih sa lakoćom. U beskraju života u kojem se nalazim sve je savršeno, celo i potpuno. Verujem svojoj intuiciji. Voljna ili voljan sam slušati taj tihi unutrašnji glas. Voljna ili voljan sam tražiti pomoć kada mi je potrebna. Opraštam sebi što nisam savršen ili savršena. Sadašnji trenutak sveti je dar života. Imam hrabrosti da živim svoje snove. Oslobađam se svih negativnih misli iz prošlosti i svih briga zbog budućnosti. Opraštam svima za sve loše što su mi učinili. Oslobađam ih s ljubavlju. Govorim samo pozitivno o onima u mom svetu. U mom životu nema mesta za negativnost. Mi smo svi večni duh. Ponašam se kao da i već imam ono što želim. To je odličan način da privučem sreću. Uživam u hrani koja je najbolja za moje telo. Moj život postaje sve bolji. U redu je da stanem u svoju odbranu. Živim u raju koji sam sam ili sama stvorila ili stvorio. Savršeno zdravlje je moje božansko pravo. Otpuštam sve kritike. Ja sam na putovanju koje se neprestano menja. Zahvalan sam na svom zdravom telu. Volim život. Ljubav teče mojim telom i leči sve bolesti. Moje ozdravljenje već se događa. Moji prihodi neprestano se povećavaju. Uvek imam još što naučiti. Sada živim u beskrajnoj ljubavi, svetlosti i radosti.
Svaki dan sve me je lakše voliti. Sada mogu otpustiti sve traume iz djetinjstva i ići dalje sa ljubavlju. Zaslužujem sve što je dobro. Stalno otkrivam nove načine poboljšanja zdravlja. Ljubav je sve što postoji. Moj život svaki dan postaje sve lepši. Imam savršen prostor za život. Imam saosjećanja za svakoga. Verujem univerzumu da će mi pomoći da u svima vidim dobro. Volim članove svoje porodice upravo takve kakvi jesu. Nikoga ne pokušavam da promenim. Ima dovoljno za sve i međusobno se blagoslovimo. Volim i podržavam sebe. Život je dobar.